I muzika, kao i reč, zna biti lekovita, ali nema boljeg leka od dobrog čoveka. Kada se sve to udruži, i reč, i čovek, i muzika, onda to više nije samo lek, već melem, pre svega za dušu. U to su se najbolje uverili članovi novosadskog hora ISON, jedinstvenog hora u zemlji koji okuplja hendikepiranu, ali i onu drugu decu. Tako udruženi oni zajedno pobeđuju ne samo hendikep, već i mnoge predrasude. Možda smo ja i ti, bili niči, možda nas je tuga, zauvek vezala. Kažu nam da smo svi rođeni jednaki pred Bogom i pod zvezdama. Marširaju zastave, zvone koraci u ovoj noći. Nebo noćas ratuje, a ti me ne pitaj nikada o samoći. Članovi hora ISON su deca sa invaliditetom škole Milan Petrović i naravno njihove braće i sestre, profesori škole Milan Petrović, a zatim i sva druga deca iz drugih škola, braća i sestre, kolege, prijatelji, svi ljudi koji imaju ljubav ili želje da pomognu osobama s invaliditetom. Kad 6 raznih crkava u glas razvone. Dobroveče, Novi Sad je moj. Ono što je ostalo, dobroveče deco, u raznim gradovima sam govorio, dobroveče seljaci, dobroveče moji. Moj Novi Sad, Josja mi se daje grad, kako se sa ulica bitange sklone. Sva deca koja su članovi hora nemaju ni sluha ni talenta. Jeste li ikom od njih rekli ti nisi za ovo? Evo, nikome, hvala Bogu, za svih je ovo 11 godina. Sva deca imaju talent, samo ne znamo gde ga ostvaraju. Mi pokušavamo i našim aktivnostima prosto da ga nađemo. Ima li dece u tom horu koja slabo čuju ili ne čuju ovo? Pa ima i dece koje ne čuju, ima dece koje ne vide, ali u principu svi se dobro zabavljaju, svi su tu radi hora i uopšte nijedan invaliditet nije granica da dete ne peva u horu. Znači ne postoji ta vrsta ograničenja. Jer u meni ti gadno, kad nekog voliš stvarno, a on ti kaže ne. Jer u meni ti gadno, kad tražiš tako malo, a dao bi sve. Jer u meni ti gadno, kad nekog voliš stvarno, a on ti kaže ne. Jer u meni ti gadno, kad tražiš tako malo, a dao bi sve. Ajmo prsti. Jer ume biti gadno, kad nekog voliš stvarno, a on ti kaže ne. Jer ume biti gadno, kad tražiš tako malo, a dao bi sve. Jer ume biti gadno, kad nekog voliš stvarno, a on ti kaže ne. Jer ume biti gadno, kad tražiš tako malo, a dao bi sve. Moje dete do dolaska u hor je bilo skoro izolovano, znači kao i ostala deca iz naše populacije. Moje dete je dete sa problemima autističnog spektra, što je specifično zbog nedostatka komunikacije. Ta komunikacija je posle dolaska u hor, druženja, nastupa, mnogo bolja. Znači, on se ne stidi sada, ne izbegava, osjeća da je deo zajednice, osjeća da vredi nešto i ovo druženje, ovi nastupi i rad sa decom je fenomenalan. Ja na ovako nešto još do sada nigde nisam naišla. Od kada si član ovog hora? Pa, evo već 3 godine.
I koliko ti ovo znači? Znači mi puno. Prvo, zbog upoznavanja. Upoznao sam jako puno drugara, jako se puno družimo, idemo, putujemo, tako da ovo mi jako puno znači. Izašao sam iz kuće. 3, 2, duboko u meni, promenilo se sve, samo mogu da ti kažem, jako volim te, niko ružu sreće, pružiti ti neće, moraš nekog naći i rukom ga dotaći, jer uvek biti gadno kad neko voli stvarno, a on ti kaže ne. Oni više nisu senke. Oni se više ne sanjaju od tuđih pogleda. Oni se ne stide pred drugima, niti izbjegavaju da izađu na javnu scenu i tu pokažu ko su, šta su i šta mogu i šta umeju. Oni pesmom pobeđuju svoj hendikep i ruše mnoge predrasude. Popeli smo se na scenu, to je jedan od velikih iskoraka koje smo uspeli da uradimo. Nastupi i putovanja nam pomažu da izađemo iz uobičajene svakodnevnice i da naš dan počinje mnogo drugačije uz pesmu. Naš slogan jeste muzika nas sve spaja, tako eto, ja sam jako ponosna i srećna što sam član ovoga udruženja Vera ljubavi. Za 7 godina koliko postoji hor Ison je imao 500 koncerata. Članovi hora Ison pružili su često ruku pomoći onima kojima je ta ruka bila potrebna, nastupajući na mnogim humanitarnim koncertima. To što deca meni pruže je nešto što je najbolja terapija prvo meni i ja im se na taj način zahvaljujem. A s druge strane mislim da svakome od nas treba ta terapija. Ja bih volio kad bi svaki naš građanin bar jedan dan u životu toku godine došao na jednu našu probu i osjetio tu energiju koju proizvode deca, ne samo glasovima, nego i ponašanjem, životom, ophođenjem jednim prema drugim. Ta pozitivnost koju oni pružaju je upravo ona dubina koja je osnova i za naše društvo, pa i za sam hor Ison.
Zlatiborske seljanke, obične žene, pletilje, dobile su svoju ulicu i svoj spomenik na Zlatiboru, a u Sirogojinu i svoj muzej. Zlatiborske pletilje su to i zaslužile, jer su gotovo pola veka zajedno sa kreatorkom Dobrinom Smiljanić iglama menjale svoje živote svojih familija, ali i svojih sela. Kako su reagovali ukućani kada si prvi put unela u kuću dinar zarađen pletenjem? Jeste više cenili? Pa reagovali su lepo i deca su se obradovala. Mogla sam da im nešto kupim, da im dam nešto više i dinar za školu i u kuću i svugde. Sjećaš se ti šta si ti sve stvorila u kući pletenjem? Borila sam se u kuću baš da kupim sve što mi je bilo potrebno. Eto, muž ovako radio, platu za imanje, za građevine, radili, ja u kuću kupovala obično ovo što treba u kuću. Nekad sam, Boga mi lepo se zarađivalo nekad, u neko vreme ranije. A sad čisto da imaš džeparac i da imaš nešto da kupiš šta želiš i svojim sad unučadima i eto, tako. A nekad je, Boga mi, bila lepa zarada, lepa. Gotovo pola veka zlatiborske pletilje vunom ispisuju godišnja doba na džemperima i jaknama, u koje upliču zlatiborske pejzaže i deo svoje duše. Većina njih naučila je da plete još u osnovnoj školi. Bako, kad si naučila, u kojoj godini da pleteš? 10 godina kad sam imala. I koliko je to već prošlo od kako si prvi put uzela igle u ruke? Sad imam 80, 78, ne znam koliko je to. 68 znači pletete. I još uvijek pleteš. Kad misliš da ostaviš igle? Kad pođe veliko rastu. Ja tamo kad pođe. Možda izgubit ću vid ili nešto, snagu ili nako još pletucam. I već gotovo 4 decenije pleteš, je tako? Jel ti život uvek išao onako krot ili je bilo malo Boga mi nije. Frketa? Nije bio baš lepo. Jesi li kad uplela koju suzu u to pletivo? Boga mi jesam. I to puno puta, ne malo puta. A što? Pa imalo problema i sa decom, ostala deca bez oca, muža sam rano izgubila. Onda su mi roditelji bili malo stariji, morala sam i oko njih da se mučim, da radim dvorske poslove i u kući. I deca onda promišljam i u školi i u selu i svugde. Pa kad si stizala da pleteš u sve te uloge i obaveze? Stizala sam najviše noću, pravo da vi kažem. Zlatiborske pletilje, a to su uvijek bile nečije majke i bake, plele su usput. Negovale decu i plele. Brinule o domaćinstvu i plele. Išle za stokom sa iglama u rukama. Dočekivale i isplaćale sa pletivom. Tugovale i plele. Živele i ostarile sa iglama. Jel mogu da ti vidim prste? Jesu se iskrivili od igala? Posle 68 godina. Eto. Pa je nisu puni? Nisu. Jesi plela u danju ili noću? Kad si stizala? I danju i noću. Jesi stizala da radiš šta drugo u domaćinstvu? Osim da pleteš i da tkeš? Pa čuvne malovce. Turim piletu, krmetu. Koliko dugo ti motaš svoj
klupko života? Ja sam počela rano od mlada, od 10-12 godina počela plesti kao kad sam čuvala ovce i posle sam se mlađa i udala i počeo Ineks pa se dole počele spletilje. Kad je bilo 20 žena ja sam počela da pletem. Šezdesetih godina prošlog veka u Sirogojnu se pojavila kreatorka Dobrila Smiljanić, koja je okupila pletilje, ponudila im nadu, bolji život i šansu da u kući zarađuju svojim rukama. Dobriline kreacije zlatiborske pletilje su pretvarale u jakne, mantile, džempere i komplete koji su vrlo brzo osvojili svet. Jel ti bilo teško da savladaš sve one mustre koje je kreirala Dobrila Smiljanić? To nije bilo lako? Pa nije, zato što sam bila jaka, hrabra, borila sam se da ne bi popustila, da je, što se kaže, odgajila decu normalno, da normalnu porodicu vodim i eto tako. Ovo je moja sad, ovaj model, u stvari ovi sad, zadnji, neće valjda biti zadnji. Sad što sam nos prošli put. Pa to je čitava prava slika. Koliko ti je trebalo dana da ispleteš i navežeš se? Pa trebalo mi je 15 dana. Ko te uvodio u posao? Pa u posao me uvela ova komšinka, divna. Jesi li ikad saznala ko je od poznatih nosio tvoje jakne, tvoje modele? Pa nisam, to je išlo dalje za strane zemlje i pleli smo, vezli smo, sve što nam je dato. Pa jesam. Nekad saznala sam Amerikanci, dolazili su gore Amerikanci, Japanci i baš su govorili da je to Jasminkina jakna, džemper. Modele koje su ove žene svojim rukama isplele postale su brend. Nosile su ih podjednako i princeze i žene državnika, počev od Rejse Gorbačov preko Jovanke Broz pa do Nancy Reagan. Znaš li koliko je do sada jaknih, džempera, kompleta izašlo ispod tvojih ruku? Ne znam tačan broj. Ja mislim da to gore ima zabeleženo. Baš bi i voljela bi da znam, ali mnogo. Mnogo. Joj, možda za ovu kuću, Bože prosti. I džempera, i svega, i svačega, i modela, i... Jesi li već počela da splećeš polako svoj život ili je još rano za to? Pa, tu tamo. Na današnji dan pre 40 godina Zlatiborske pletilje su prvi put predstavile ono što rade svetu. Tim povodom, vama u čast, vama pletiljama, mi smo priredili jedno iznenađenje koje se zove Izgubljeno jagnje. Ono vas sve čeka i doziva napolju.
Zlatiborske pletilje dobile su svoj spomenik i svoju ulicu na Zlatiboru, a ovde u Sirogojnu i svoj muzej. Je li to dug Sirogojno kompaniji prema njima ili su to one zaslužile svojim radom do sadašnje? Pre svega su one to zaslužile, jer gotovo pola veka traje taj jedinstveni, potpuno osobeni projekat pletilja Sirogojna i pletilja čitavog Zlatibora i Zlatiborskog kraja. Više generacija, sad već možda 5 generacija je učestvovalo u tome i preko 2000 žena koje su promenile svoj život, koje su promenile Sirogojno, sliku Srbije u svetu, dovele svet u Srbiju i naravno time zaslužile da dobiju i svoj muzej, ali projekat time naravno nije ugašen, već i dalje traje. Bilo je teško muzeološki postaviti jedan nematerijalni projekat, zapravo njegov produkt, njegov proizvod je bio materijalan, ali suština priče o pletiljama je deo našeg nematerijalnog, zapravo duhovnog nasleđa koje u tradiciji, srpskoj tradiciji zaista ima svoje dugo postojanje i svoje izuzetno mesto. To je oživljavanje jednog tradicionalnog zanimanja, karakteristično posebno za planinska područja, od koga je napravljen jedan pre svega ekonomski privredni poduhvat, preporoda sela, a istovremeno i jedna modna marka koja je postala poznata u svetu. Smatrate li da ste i vi žene malo uzdigle ovo Sirogojnu ili su samo muškarci to uradili? Pa dobro, uzdizali su i oni nas, a i mi njih, je dobro uz dobro. Jesi li uspjela da zaradiš penziju pletući? Jesam. Imam penziju. Si zadovoljna? Jesam. Je li bilo kad ono paranje ili si bez greške uvek radila? Nema bez greške, bilo je paranje. A kad bi mogla, šta bi oparala iz svog života? Ne znam šta bi. Oparala bi, to ne bi se udala od 16 godina, nego bi od 20. Bar od 20. To bi, a drugo, posle bi valjda videla šta bi. To bi oparala, drugo ne bi ništa. Celog života si plela i parala i osipala. Jes. Kad bi mogla, šta bi oparala iz svog života? Pa šta bi, ne znam ni sama, ono što nije valjalo, što nije baš bilo lepo u životu. Nijedno od zlatiborskih pletilja, sve i da hoće, klupče sopstvenog života ne može ponovo odmotati. Isto tako ne može ni oparati svoju sudbinu, kao što niko ne može oparati ni istoriju dugu pola veka, koju su zlatiborske pletilje stvarale zajedno sa Dobrinom Smiljanić, menjajući usput sopstvene i živote svojih ukućana, ali i svojih sela. Hvala što ste ovog puta bili uz pedaturu kruga. Do iduće subote u isto vreme. Doviđenja.